Dobrodošao u predstavanje. Irena Ivanović i Vladimir Marković, dirigent Beogradskog kamernog hora. Dobrodošli. Dobro jutro, Vlade. Dvojica Vlade. Da, da. Ili Vlada, jedna Vlada, dvojica Vlade. Pa ti vidi. Da, hvala vam što ste tu sa nama danas na veliki petak. Evo, kod Vlade od jutros aktivno, divno farbaju se jaja na najrazličitije i ove moderne načine što rade ove devojčice. I ovde vidimo naše dame koje prepoznali smo razne te neke načine uvijanja u čarapu. Kako ste rekli kod vaše to zvali? Da, moja majka iz Sarajeva i kod njih oni su to zvali čifutska jaja. Uvi tako u čarapu i onda kuvaju u Lukovići. U Lukovići. Jesi, to satima, satima, tako da ta jaja imaju fantastičnu. I biber se doda, naravno, i so i tako. I imaju neki, da, poseban ukus posle toga, nije isto kao bilo ko... Inače kažu da vaskršnja jaja nekako dobro. Da, Irena, tebi ću dozvoliti da se oprobaš u oslikavanju ovih jaja sa voskom. Ja sam probao, potpuno sam netalentovan. Da se ne obrukam, Vlado, bolje da pričam. Ja sam se već obrukao, tako da... Ili jesi? Da. Kakav je bio Vlado, devojčica? Eto. Da, nisu naši gledalci uspeli da ih čuju. A, dobro, nema mikrofona. Ali su rekli da sam bio odličan. Da, rekli su da je bio odličan. Iako to nije istina, da. Kreativan i da može da danas to nastavi kod kuće posle jutarnjeg programa. Evo, mi danas, čitajući novine, stvarno smo Vlada i ja shvatili da toliko nekih različitih tema, najinteresantnijih, ali čini mi se i onih sve prisutnih o kojima cela zemlja priča. Hajde da, prije nego što ćemo pretpostavljen kraj, da ostavimo da najavimo neke lepe stvari koje kamerni orkestar će raditi sad za vaskršnje praznike u hramu Svetog Save. Da krenemo sa ovom pričom o fabrici, čuvenoj Jura fabrici u Leskovcu, o kojoj se poslednjih dana priča. Evo tog nekog teksta koji sam pronašla u Večernjim novostima, kažu Jura radi za praznik i sad... Trebalo bi da se, jel, zgranemo svi i da kažemo kako je to moguće, ne poštuje se Srbija. U pitanju je korejska kompanija koja, kažu, naterala 600 radnika da dođu na posao. Ali to je 2. maj u pitanju. Ali 2. maj u pitanju, ponedeljak, jel tako? Da, tako da mislim da... Imamo jedan senzacionalistički pristup, da kažem, pomalo jednoj temi. Već danima sam to gledala u novinama i baš sam se čudila da vidim dok će to da ode, ali evo ima ga i danas. Radimo i mi, je li tako? Pa naravno, radim mnogi, mnogi ljudi rade. I to ih ni na koji način ne sprečava da budu posvećeni nečemu što se zove Veliki petak i da mislimo budu na nekom drugom mjestu. U prazniku i onako kako treba. Da, pomalo... Mada bilo je nekoliko raznih informacija iz te kompanije, dosta dramatičnih, ali evo, čitamo Aleksandra Vulina, ministra za rad u politici, koji kaže da inspekcija rada više puta bila u Juri, ali nikada nije utvrdila da je bilo maltretiranja radnika, o čemu su pisali mediji. Da. Moram da kažem, to nije tema koju mnogo znam, ali ova i sama informacija za 2. maj meni je... Da, mi ne znamo... Sa stanovišta neko koji je uložio neki novac, meni to... Da. Kažem, videla sam jedan od naslova, je Leskovac iz doba Jure, pa se ovde kaže da inspekcija je rekla bi čim sve plaćeno, to je praznični dan, mi znamo da ovde naravno svi predstavnici stranih ambasada, zemalja poštuju naše praznike, neradne dane i da se na taj način i ophode prema svojim zaposlenima i prema svojim kompanijama i tako, to je praksa i neka tradicija diplomatska u svim zemljama, ali kada je proizvodnja u pitanju i kada su neki poslovi poput naših, onda tu zapravo zbog organizacije posla nema praznika. Tako da, kažem, da ne idemo u krajnosti, zato sam htjela da pomenem ovaj naslov, nekako se svi zgražavaju, a mi ne znamo u stvari da li i šta stoji iza svega toga. E, a ono što recimo možemo da se vratimo u neko vreme čekajući ovaj prvomajski praznik, jeli prvomajski urana koji je ove godine pada Vaskrs i 1. maj se poklapaju, kaže adrese bivše Juge, mesto radničke tuge. Sećate vi tog vremena kako se nekad slavio 1. maj? Sećam se, kako da ne. Pa znate šta, to je bilo takvo vreme. To je bilo takvo vreme i kompletan, znači, kako bih rekao, kompletna zemlja, znači cela ta nekadašnja velika zemlja je tome pridavala najveći mogući značaj. To je bio jedan od zvaničnih praznika koji je naravno, budući da je to praznik rada i budući da je vezan za istorijske događaje u vezi sa borbom za radnička prava, to je to vreme se tako obeležavalo i to je to. Možda samo recimo da na tu priču možemo da vežemo
kažemo to kako bi radnički sindikati mogli da budu malo jači, pa bi onda možda ovi naslovi iz Jure izgledali malo drugačije. Pa da, ja mislim da je da, da, ja mislim da nije problem sa sindikatima trenutno, ali što funkcioniša im, tako da je to verovatno vezano. Da, sećam se vremena kad sam ja išla u školu, nekako mi sam tada doživljavala to tako da su, na primjer, taj naš veliki, jel, najradosniji hrišćanski praznik Vaskrs i upravo ovaj 1. maj koji su uvek bili blizu, gotovo bili su protstavljeni. Jedan se slavio javno u sve državne počasti, a za ovaj drugi, boga mi nismo smeli ni da kažemo da idemo. Sad smo spojili. A sad, ove godine smo ih i bukvalno spojili. Nije bilo lako očuvati tradiciju i običaje i možda smo, da kažem, danas na prvoj liniji tih običaja, tradicije, te tako kolorita praznika, a koliko smo od suštine. Pa to već ne bih o tome mnogo pričao, uz naravno želju da sve u vezi sa Vaskrsom i ostalim verskim praznicima bude stvarno na jedan pravi način, to je najvažnije reći, obeležen na pravi način. Znači da u tome svemu bilo bi potrebno promeniti na neki način vrednovanja u sistemu našem i tako dalje, tako dalje. Da, znači, govorimo o tim stvarima koje su periferne u odnosu na ljubav, veru i nadu koju bi trebalo da promovišemo tokom praznika. Više od četvrtine plate za Uskrs i prvomajski uranak. Koliko košta praznična trpeza za četvoročlanu porodicu? Ja ne znam da računam. Pa mi smo nekako tako narod. Da, nekako se ne štedi. A poslije ćemo da vidimo od 3. maja. Tako je. Kako nam bude? To je po našem sistemu, šta je to plan. Da, ali čekajte, kad ovako shvatimo, mi nemamo ni izbora, taj novac mora da se potroši, ta hrana košta, mi hoćemo da okupimo porodicu, nećemo sami da budemo. Sigurno. Meni je u stvari najteže kad čujem neke penzionere koji su, da kažem, već pomalo ogorčeni životom, pa onda kažu, ma ove godine neću ništa, idem sam, nek ide svako gde hoće. Malo je tužno da porodica ne može da se okupi, recimo, zbog nedostatka financija. A što kaže vlada, stvarno jeste, i čak i najobičniji ručak za četvoro nije zanemarljiva stavka. Ali ja moram kažem da ja ne mislim da je to glavni uzrok tome što se porodice ne okupljaju, nego verovatno zato što u dugom periodu vremena porodica nije na pravi način zauzela mesto u našem sistemu. Znači, vrednosti koje se direktno prenose iz porodice i iz škole. Porodica, škola, da. Nekad glavni stubovi. Apsolutno. Da. Biće razočarani svi oni koji su planirali neki izlet za 1. maj. Evo, Blic prenosi za praznike kiša. Nedelja, prvi deo dana, pretežno sunčan. Padavine od sredine dana. Temperatura oko 20 stepenja. Tek od srede nas očekuje povećanje temperature do 20 stepenja. Da. To je zaista tužno. Tužno jeste. Da imamo 4 spojena dana, a da zapravo evo i danas kiše. Može ovako ovaj šator, da. Sutra će biti lepo, koliko sam videla. I bez kiše, i taj 1. maj, rano ujutru, i Vaskrs, a onda popodnevni sati, pa onda neka se ljudi vrate u kuću. Nemojte se vrati u kuću, mogu da idu i na koncert. E, mogu da idu u 8 sati. Ajde, da kažem odmah, kad smo već tu, da ne čekamo, da dođemo do kraja. Vi ćete, zapravo počinje tih 7 dana obeležavanja Vaskršnje svete sedmice u hramu Svetog Save. Vi ćete praktično biti čovek koji i otvara i zatvara, je li tako? Ne bih ja rekao da se tiče zatvaranja. Ja mislim da je to jedan fini sled koncerata koji će se desiti. Znači, u 7 dana će se održati 6 koncerata. Jedino će za Đuđevdan biti preskačeno dešavanje, jer je slava na kojoj se mnogo ide. Ali vrlo je lepo zamišljen program od, ne znam nija, 13 horova koji će nastupiti u nedelju na zajedničkom pojenju, pa onda preko ponedeljka ansambla, mislim da je to sa Čargije, jeste? Da, utorak je rezervisan za nastup kulturno-umetničkih društava ispred hrama. U sredu će biti održan koncert ispred hrama vojnog, odnosno, pardon, duvačkog orkestra Ministarstva za unutrašnje poslove, a faktički to nekako završava
Hor RTS na čelu sa maestrom Bojanom Suđićem, a dva dana kasnije je koncert Beogradskog kamernog hora u kriptu. I onda ste vi u subotu. Jes. Dobro. To su neka divna dešavanja i potpuno je nevažno to smisla otvaranje i zatvaranje, ali važno da se nešto desilo. I meni je drago da je prvi put ove godine mi imamo jednu situaciju koja počinje da liči na festival. I to je toliko divno. A Hram stvarno može da bude to mesto gde će da započne tako jedna velika... Da vam kažem, mi smo započeli tu akciju, moj kolega Milin i ja, pre 8 godina, upravo u želji. I moram da istaknem da je to bilo prvi put uređeno u okviru Dana Beograda, jer se poklopilo. I imali smo od prvih dana ideju o tome da to bude festival. Naravno, ne može da bude kao mnogi drugi festivali u svetu, recimo Moskovski paskalni festival ili mnogi drugi uskršnji festivali u Evropi, ali može da bude nukleus nečega što će jednog dana da... A možda i može, ja sam sigurna da to jeste mesto pod posebnog značaja. I ako otvorimo to mesto duhovno i smisleno za danas, sigurno će se neko pitati otkud Hram tu, pa se onda malo vraćamo pa saznajemo što je u istoriji. Tako je. To je, što kažete, nukleus, lepa je reč, suština onoga što treba da znamo. Dakle, pozivamo ljude svako večer, osim na vaskršnji dan, na prvi dan Vaskrsa, 20 sati, je li tako? 20 sati. Ostali dane u 19. U 19 sati. Eto, pozivamo Beograđane. Vrlo lepi, raznolik program. Program, da, ima svašta da se čuje. A vi ste malo prepomenuli vojsku, sigurno ste vidjeli ovaj naslov u Blicu, pa vam je povukao pažnju. Vulin vreba vojsku, pa se sad sve dali vreba, pa šta će biti sa Dačićem, pa sa nekim drugim političarima, kakva će biti raspodela s Tomu Đakova. Toliko nekakvih naslova ima, stvarno ponekad pomislim da gubimo dostojanstvo ove vrlo važne institucije, to je glasanje. Naravno, mislim da je stvarno u Evropi danas nije baš primereno da ovoliko dana traje prebrajanje glasova za izbore, prebrojavanje glasova za izbore. Mislim da to bi moralo da bude završeno već u ponedeljak. Da meni zaista, ako sve institucije rade svoje posao kako treba, meni nije jasno ovaj redosne stvari. Da. Mnogo stranaka ne vidi cenzusa. Da, da. To je bila muka za one koji su prebrojavali glasove. Da. 5-0, 5-1, da, to jeste vrlo, vrlo nezgodno. Jer kaže da se to redko kad gotovo nikad nije desilo. Jeste, to je tačno. A to samo daje jedan znak o tome da naše ljudi razmišljaju u nekoliko različitih pravaca i da su razlike u određenim, kako bih rekao, segmentima populacije drastično različite. Da, to je tako. A što je dobro, kažem, ja sam uvijek za neki pluralizam svega što se dešava, tako da mislim da je dobro da svako dobije šansu da u sledeće 4 godine kaže nešto o tome šta mu je program, šta je, za šta se bori, da ukaže na značaj ili beznačaj svoga delovanje u okviru parlamenta. Tako je, i suštine postojanja na toj političkoj sceni, jer ipak taj parlamentarizam, parlamentarna demokratija kao takva sintagma nešto bi trebalo da znači, a ne da se bunimo protiv toga. Ovo je interesantno. Zašto mi pričate? Prolećni sneg u Sloveniji, juče paralisa, da, bez struje. Neverovatno, dobio sam, preko Facebooka sam video još pre 2-3 dana. Šta je to sa klimom? Globalno zagrevanje. Ovo je globalno zahlađenje. Ali da, ali to globalno zagrevanje ima taj efekt drugačiji. Ja to volim. Ne greje bukvalno. To globalno zagrevanje hladi. Hladi planetu, ja se najviše plašim da se ne vratimo u ledeno doba, ne znam kako bi to podao. Ja to više volim da kažem u šali, ali u svakoj šali ima malo istine, da se jednostavno naša planeta bori protiv nas. Bori se protiv nas, tako. Da, jer mi je ne čuvamo. Koli će pobediti? Mislim da se zna. Ako pobedimo mi, nagrabusili. Nagrabusili. Da. Ja sam mislila da ste mi rekli za Putina, kaže, juče besneo zbog kvara, skrivao ljutnju nakon neuspešnog lansiranja rakete Sojuz sa Vostočnog kosmodroma. Paralelno sa njim juče Pjongjang imao isto neuspešno lansiranje, taj čudni lider
korejanski neverovatno, da kažem, neverovatnu ambiciju ima. Prosto ne znam šta mislite o tome, da ne kažem nešto. Nekako ne bih volio da na mene besni ni Putina, ni ovaj Severne Koreje. Zato što se tiče tog nekog ruskog programa, mi smo imali naravno slučaj da su neka američka lansiranja isto tako doživio neuspeh, tako da jednom poslu koji je strašno delikatan i užasno složen, te stvari spadaju u nešto što može da se očekuje. Sad, naravno, to izaziva ljutnji ljudi koji to doživljavaju kao lični problem, ali to je jednostavno deo postupka, napretka, civilizacije i to je to. Da, ali pitanje da li je Putin zaista bio besan. Evo ovdje jedna fotografija koja kaže nezadovoljni Putin pored teleskopa kroz koji je trebalo da posmatra lansiranje Sojuza. Ne izgleda nezadovoljno. A u stvari uopšte ne izgleda nezadovoljno. Izgleda čak vrlo ponosno. Dobro, to su, da kažem, naslovi koji prodaju novine. To uvek tako što je stvari. Sve je to legalno. I legitimno. Jeste. A da li je legalno i legitimno da imamo, recimo, i ovakve priče? Kaže, epidemiolozi i infektolozi upozoravaju, video si, da, vidio sam da si pronašao taj naslov, vraćaju nam se bolesti 19. veka. Pa sad ovde kaže šuga, šarlah, veliki kašalj, šta su još davno zaboravljene bolesti za koje se verovalo da su potpuno iskorenjene. Šta da mislimo o tome? Je li moguće da se u današnje vreme sa ovakvom higijenom, medicinom i napretkom u svakom smislu vrate ovakve bolesti? Ako mi dozvolite. Naravno. Znači, što se tiče šuge i ne znam ni ja, nekih drugih stvari, ja se sećam da su naša deca u obdaništu imala te probleme. Znači, pojedini ljudi jednostavno ili nemaju kulturu higijenu u porodici, ili nemaju, nažalost, i to dešava, su toliko socijalno ugroženi da nemaju čak ni mogućnosti, a onda se to naravno širi, to što se tiče toga. A inače, ja mislim da ovi malo članci plediraju da se što više upotrebljavaju vakcine, meni to nije ni blisko, ni drago. Mislim da je to ta agitacija. Mislim da je to ta vrsta agitacije, ovde ne toliko eksplicitna, ali jeste. Ali mislim da jeste. Da, mislim da to zaista, ako postoji jedan određeni generalni nivo higijene u društvu koji bi trebalo da postoji, da ove stvari se ne bi dešavale. Međutim, mi smo stvarno na vrlo niskom, mi trenutno imamo ogromne probleme u ogromnom broju, u ogromnoj većini populacije. Imamo veliki problema. Videla sam pre nekoliko dana na mrežama baš tu priču oko sapuna, toalet papira, kulturnih institucija, škola. Dakle, potpuno onako neverovatnih komentara može da se nađe na mrežama. I sad, naravno, ne znate uvek da li može svemu da se veruje, ali neku sliku koja bi, recimo, mogla da ponukla one koji kontrolišu i mogu da regulišu to stanje, možda ne bi bilo loše da to bude ta poruka. Evo ja ovako naivno razmišljam. Možda je bilo dobro na preparate za higijenu, osnovne preparate za higijenu, ili ukinuti ili smanjiti PDV, recimo, pa da se vidi, da se prati, da li bi to izazvalo neki efekat. Neki efekat, jednostavno. Da, evo za kraj da poželimo Bata Živinovića da se oporavi, ponovo u bolnici. Legini u slovenskog glumišta, sa zdravstvenom stanje pre nekoliko dana pogoršao, zbog čega je hitno hospitalizovan, piše Blic. Jeste, nažalost, sve manji broj velikih glumaca starije generacije i to je neminovno. To je ljudi koji su ostavili za sebe i za sebe veliki, veliki trag umetnosti. Vjerujem da će Bata još nešto snimiti. Ma mora Bata još nešto da snimi, ta energija. Evo, ovde smo i pronašli još te neke priče o ljudima iz kulture koji su otišli, koji su imali taj posebnu težinu i pečat da nose neki moment u svojim karijerama, da pomeraju možda granice. Pa sad se piše o Princu, šta li je bilo, da li je preminuo od lekova ili od side, koje, inače, HIV mu je dijagnostikovan još 90. godina, ali kažu da se pre nekoliko meseci zapravo aktivirala sida. Ja ne znam. Mislim, nisam znao za taj podatak. Da, to je poslednji podatak. A kada je u pitanju, evo da kažemo još za kraj, to je čovjek vašeg vremena, zajedno ste nekako pisali stranice muzike toga doba. Da, on je Jeste, Vlada Divljan. Nije sa nama, evo, tvornica Zagrebačka će ga 7. maja praktično slaviti njegovu muziku. I, jel, dužni smo da pamtimo. To je nešto što nam jako fali. Mi nemamo taj odnos prema ljudima koji su
koji su značajni ili su imali veliki značaj u jednom trenutku ili su generalno najznačajnije ličnosti. Mi to volimo da malo, kako bih rekao, time bagatelišemo. Mi, na primjer, mi umjesto da damo, baš u novinama recimo, najveći mogući publicitet ljudima koji su ostavili pečat, da se ne zaboravi, jer mi ako zaboravljamo na njih, mi se tako lako zaboravljamo i na sebe i na ljude koji su nama važni i bliski i nemamo taj kult poštovanja određenih ličnosti. Meni je to jako, jako mi smeta, ali najviše mi smeta, moram kažem, to što i po meni bi bilo lepo da se u nekom od prazničkih brojeva pojavi veliki članak ili na dve strane o onim divnim mladim ljudima koji predstavljaju budućnost ove zemlje i koji postižu iz svih segmenata, nauke i tako dalje, koji treba. Pa to će neko će otvoriti te novine, pa će početi da čita i mi moramo na tačin da radimo taj odnos tačin. Da ne bude... Nisam teo da bude toliko ozbiljnija. Da ne bude rad uzalud. Da, i uvažit će vašu ideju. Da, molim vas. 100%. Hvala puno. Hvala vam. Hvala mnogo na gostovanju. Vladimir Nakrović, dirigent Beogradskog kamernog hora, bio gost prilistavanja. Budite uz nas.